poželiš da viđaš dete svaki dan. Strašno. Zamisli kakvu ti imaš privilegiju ovde, a ovo što bi, sve dali za minut, izvinjavam se. Zamisli kakvu ti imaš privilegiju, a ovo što bi sve dali za minut je jedan nemaju sramota. Nije, nema da, znakov interpunkcije, da, ali shvatio si poentu. Pa nije me sramota nisam zato što sam napravio... Šta kažeš ti? A, dobro. Nije me sramota zato što sam već napravio neku onako rutinu kad je Željko u pitanju i rekao sam to i prošli put. Trudim se baš zbog ovih stvari koje su se dešavale, pogotovo u poslednje vreme, da mi se nešto ne bi zameralo u tom smislu. I tako će, na žalost ili na sreću, biti i napolju da negde izađem i Mariju susret da se dete, kao što je Miljana rekla pre neki dan, da se eventualno dete ne veže toliko za mene. A inače ga ne viđam, viđam ga svaki dan kada vremenski uslovi i njegova želja i volja to pokažu, jer to je dete koje nekada neće da izađe napolje, nekada je sam u apartmanu, nekad hoće da gleda TV, nekad napolju, kažem, nisu uslovi, vetar, kiša i ostalo, tako da meni je sasvim okej to. Hvala, Mikica, ajde, volila bi tebe da čujem. Evo, sad sam razumela ovde, piše da ovi što bi sve dali da minut mogu da vidu svoje dete, nemaju tu privilegiju kakvu ima on. Evo, ti si otac četvoro dece, pa da čujemo. Troje. Troje? Izvini, Miljan ima četvoro, izvinjam se, mešam. Ja sam... Ja sam komentarisao od početka tu Ivanovu situaciju i da kažem, bio... Uvek sam govorio to da mora i sa Miljenom i sa Marijom da ima baš zbog deteta. Uvek me to pogađalo da ne znam kakva da je, šta da sa njom bude u dobrim odnosima i zbog deteta i zbog cijele te situacije. To sam od prvog dana govorio. I jednostavno... Učinjeno je nešto najlepše, taj njihov kontakt i odnos i sve to, i eto, da ga zove tata i da ima taj osjećaj. E sad, ako me pitaš da li ja vidim ovde neku zamerku što se tiče s Ivanove strane, jednostavno on, ne volim kao da mi se drugari govore, jednostavno Miljana, ako je Marija tu, ono što ja vidim da on kuva ili spava, da uvek, eto, Ana ili neko ko je napolju, pa vidi da je on prošao, da mu javi da je tu. On iz tog momenta izađe i vidi se ta njegova želja da... Odmah sa njim. Pre neke noć smo tu bili, to stvarno proveli smo pola sata igranja. Meni dva dana nije bilo dobro kad mi mali seo u krilo i to vratilo me. Znači, jedva sam se oporavio. Ali ja ne vidim, eto, delo Ivan i meni s polja da je hladan i nisam znao ni da ću s njim ovako da se isprijateljim i da se družim. Delo mi je totalno nekako antipatično, da je hladan, da je odvratan, da ga nisam upoznao. E sada, ja ne vidim da on nema želju i da neće. Čak i kroz njega vidim da ima u sebi neke planove za napolju, šta hoće radi, kako da uradi. Pa onda i ova pitanja za Uskrs, da, znaš, nigde nisam vidio da on nešto ne želi. Znaš, i obično su to neki sukobi sa Miljanom ili sa Marijom. Ne vidim da što se tiče deteta da je hladan ili da nešto ne želi. A pritom što ima već jedno dete i roditelje, tako da, ali sva ta situacija između Miljane i deteta, malo je, neke stvari su tu, od početka nisu dobre, tako da ne mogu baš odjednom preko noći da to sve postane idealno. Eto, to je neki moj komentar. Hvala, Miljane, izvoli. A ne bi imala nešto, ne bi, majke mi. Ne moraš, ako si imao komentar, izvoli. Ne. Pa ništa, dobroveče Ivana tebi, dobroveče gledalcima. Pa, pitanje je glasno i jasno. Ne znam zašto sad on ne odgovara na to pitanje. Pitanje je zašto svaki dan ne vidi Željka. Znači, ovde on konstantno se galami na druge teme, a kad je njegova tema utihne, ja shvatam i sada Mikicu, što je naravno odbranio svog prijatelja. Ja od početka, on gneva grani. Ja moram kažem, ako prekinja, nisam što odbranio. Ja da imam potrebu, ja bih mu rekao, sve i svašta, jer apsolutno smo videli da svaki moment, sad kad je on tu, bile su zamerke da, evo sad ću ti kažem, da 15 dana ga nije vidio, a pre 3 dana smo se mi tu igrali. E sad ja ne pratim isto, ja odim u pola 7 da spavam, ja ne vidim šta se dešava kad ga on vidi. Ali dobro, čuo si, bila je tema to, na pretresu. Pa ne, nemoj, kada uđeš sada, pita da odgovoraš... Dobro, izvini, molim te, okej, mislila sam da, mislila sam, tvoje izlaganje mi je delovalo da on... Da, Mikice, evo se praviš neobavešten sad, to napredno sam sad vremena o tome pričao. Mikice, molim te, delovalo mi da ti njega hoćeš da otkaniš, da on, da je ovo laž što postavljaju pitanje. Pa ja ne vidim da on, da će svaki dan i svaki druži, kako njemu odgovara, ja bi svaki dan išao da vidim. Pa, to nisam rekao. Da, to je pitanje zbog toga. Mislim da njega apsolutno... Ja bi čekao pre nego što on dođe, ja lično.
bi čekao na vratima dok ko ne uđe. I ako ne uđe, čekao bi još pola sata smrzavao, bi se da vidim gde. Ali on ne govori o sebi da kad ga viđe, šta ga viđe. Šta ja treba da kažem? Da je on loš otac? Ne razumijem. Ja pričam u svoje ime, ja bi čekao svaki dan. Izvini, ja sam shvatila drugačije. Izvini, molim te što sam te ubacila u moje izlaganje. Prosto kao što sam rekla, on je ovde ušao kao čovek koji je, naravno, na konto Miljane i Marija Kulić i na konto tog deteta. Kao što smo neki dan imali priliku da vidimo, on je iskoristio, kao što ja tako mislim, to je moje mišljenje, opet da kažemo za drugarima, da sad ne krene, sad buka od ozdo. Moje mišljenje je da je on hteo da vidi Jelenu i Beku na konto deteta. Tako da ja smatram da on nije nikakav otac, kao što i na početku nije video dete toliko godina. Onda je došao ovde da ga upoznaje, kao što je i Miljana rekla da da, da sada izađe Miljana i da da honorar on detetu, kao što je on rekao, ma ne, ja, to su moji honorari, nemoj ti meni pričati šta ću ja, kako ću ja. Znači on, nemojte mu dirati Beku, Jelenu i nemojte mu dirati njegove pare. Znači čovjek je opsednut time, zbog toga je ušao u reality, ne pominje dete zato što nema više pitanja, nema više klipove sa detetom i ono u fazonu, koga šiša, aj čao. Jer mi nije realno, Ivana, nije mi realno da ne pogledaš svoje dete koje dolazi od pola sedam svako večer. Nije mi realno da nemaš vremena za to. Važno da je tebe pogledalo i prepoznalo šta treba da prepoznalo. Izvoli, Žana, hvala ti, Sađo. U situaciju je ovo vezano za Ivana Marinkovića. Da, delo je hladno možda što je odreagovao kako je odreagovao i nije video dete sedam dana, ali ja to vidim na malo drugačiji način. Čekaj samo da ja objasnim. Ja to vidim na malo drugačiji način. Smatram da sve što se dešavalo, kako se dešavalo sada, da on samo sebe želi da zaštiti na jedan način, da sve to mu neko ne prebaci, da može da bude fake priča i priča zarad reality, da nešto sad izgleda tu napadno i nasilno i da se jednostavno iz tih razloga drži sve svoje priče. Čekaj, samo da završim. Odadeš. Miljana, samo da završim. Ivana, mislim da na taj način želi da zadrži to da jednostavno se drži svoje tematike, da to hoće da bude spontano, polako, napolju, drugačije. Ja vidim da želi da ima pomaka ka svemu tome. Naravno, da ne pravdam, ja bih prva za svoje dete. E, Žana, morate prekinem. Na šta je, što kaže Mića sad obacuje. Samo da kažem, žalostno što mi pričamo i ona i ja. Ali šta će... Jer ja mogu da završim. Možeš, evo, nije bitno sa tvoje, možda bitno šta će... Danas je sreda i da kaže da ga vidim sredu, danas je sedmi dan. Pričamo ko je koliko video dete. I sad ja opet moram negde u svoju odbranu, pa će neka kaže, ja nemam problem sa tim od početka. Stani, Slađo, sine, smiri se. Rekla si, poštujemo tvoje mišlje. Neću da se smirim, niti se ne smiraš ovde danu. Ti, devojko, izgledaš kao u ludnici, ceo dan sediš tamo, ti nisi normalno. Šta te boli kurac kako ja izgledam? Šta te boli kurac? I ti izgledaš kao kradja kako pa šta? Ivana, znaš šta je pojenta? Sad bi ja trebao da kažem... Pusti mene na minu. Ali šta ću, moram, tu sam. Istina. Nema prava... Vi me postavite pitanje, komentarišete. Nemam nikakav problem. Najmanje ko za to ima pravo da komentariše. Jeste Miljana. Znaš zašto Miljana? Evo sad Žana vidi nešto drugo. Mikica igrao se s nama tu i Janjuš, Žana i Marko bili tu. Oni to vide drugačije. Ovi, naravno, koji me ne vole i mrze, normalno da će ovak, ima veze. Ali najmanje prava i najviše mišljenje čije me stvarno boli, zato što ja znam pravu istinu, ono što ja vidim svoje oči, jeste Miljana Kulić. A zna zbog čega? Znaš iz kog razloga? Ne zato što je majka, nego zato što u svakoj situaciji ja nikada ovde nisam ustao. Nikada! Ko kaže da jesam, laže, a i nek me podsjetio. Ja nikada ovde za ovih 7 meseci nisam ustao i sam počeo u nekim svojim pričama da pričam o tome, o Željku, šta ja plan. Nikada. Tek kad me vi pitate. Miljana koristi svaki moment da u celoj svojoj gunguli pominje, kao i večeras. Iskreno ti kažem, njake mi se od toga, ali šta ću, ćutim i trpim. Ja, Željko je ovde. Ona je svesna da Željko ovde neće biti ako Marije ne bude. Da ne pričam o tome, kao što im gledalci kažu, zbog ovoga što... Čak se ni tu ne mešam više i ne želim. Zbog njihove kompletne situacije, svega što ovde pokazuju, da ne pričam o tome šta su pokazivali napolju. I ja sam bio loš, ali sam uvek bio svestan tih stvari. Ovde sam najbolji mogući što mogu da budem u ovom trutku. Za mene može da se kaže... Pa ljudi smatraju da možeš mnogo bolje. To je tema. Pusti ta Mariju, Miljanu, ovo... Evo sad ću ti kažem. Ne razumeš ti, dete. Evo konkretno, no... Ivana, ja nisam glup, ne moraš da mi pojašnjaš. Pa ne, nego pričaš o nečemu 15. Da se vratimo sada, da se postoji jedno pitanje. K
Kome će pre, ne daj Bože, evo, ja sam najgora, hipotetično, figurativno, ja sam najgora, ali njega ne čini boljim ocem to što sam ja najgora. Ali nisi najgora, ja samo kažem da je glup, nisi najgora. Evo, ja kažem figurativno, najgora. Glupo je sa tvoje strane. I za ovih 4 godine sam bila najgora, ali ti nećeš biti bolji ocem ako istekne da sam ja najgora. Slažem se, nećeš ni ti da bude, pustite te kažem, nećeš ni ti biti bolja majka. Time što svaki puta zamolio sam te, jer nema potrebe za tim. Da kažeš, sram, da kažeš svaki put vređaš. Nije ga video. Ja sam tebi da... Da, mene to boli pričom svakog dana. Evo, postavljam ti pitanje i ja odoh, neka kaže ko šta hoće. A da budeš najiskrenija. A da budeš ti najiskrenija. Naravno da hoće. Nima veze, zaboravi šta je bilo pre. Dobro. A od tek po prošlosti neću da se dotačim. Jer vidiš ti svaki dan Željka? Naravno da da, kad god dođe. Naravno da da. Naravno da da, kad god dođe. Ja sam treba kažem da osramota se. Kad god dođe, danas nije bio. Pet dana ne vidi. Danas nije bio. Da ne pričamo o onim trenucima kada je bila na ostrvu. Ja sam svaki dan bio sa Željkom. I bilo je tu dana kada nisam bio. Ili prespao, Marija mu kaže, tata umoran, spava. Željko dolazi na tuku vremena. Jednom samo nisam bila kad sam bila na ostrvu. Nije, Miljana, o tome se i radi. Sad ovi ljudi koji to ne primećuju, ne mora da primete ni ono kad ga ja viđam. Ovi koji me zateknu mogu da kažu. Oni koji me mrze, oni će da... Evo, danas je sedmi dan, jel si bio da vidiš da ga Željko bio? Evo, opet pričaš o sedmom danu. Ko hoće nađe način, ko ne izgovor. Ja mogu sad tebi da kažem da ti po sedam i do deset dana nisi... Nalaziš razlog zbog čega ne dođeš da mi zete. Slažem se, isto to važi i za tebe. Možeš ovako, kuc, kuc, otvoriš vrata... Svaki dan to i uradim. Željko došao, ne, nije tačno, ne radiš svakog dana... E, ne radim kad ja ne... Da. Lažeš, svakog dana. Lažeš, svakog dana. Ali ja Ivane, ti godinama nisi video dece, a ona godinama živa s detetom. I hoćeš sad da mi kažeš, evo ja se obraćam gledocima. Evo da dođem dva puta mesečno da ga vidim. Ne možeš svoja govna da pereš moja. Ali ne možeš ni ti svoja govna da pereš preko mene. To jest neću ti dozvoliti dok god sam ode. Napolju me zabole kurac. Tvoje loše ponašanje, tvoj loš život, sve 4 godine i dozvola da zbog tvojih problema nisi staratelj detetu, nećeš meni prebacivati. Ne zbog mojih problema, nego zbog realitija. Evo, pitam gledaoci. Da sam bila budala i dala majci starateljstvo. Ti nisi normalna, devojko. Dala majci starateljstvo dok sam ovdje, ona nije bila u prethodnoj sezoni. Treba da pričamo iskreno. Ja lično dala. Ti sa tvojim ponašanjem... U Centru za socijalni rad, lično ja dala starateljstvo svojoj majci, jer nije bilo u realitiju. Kada sam bila u realitiju, da ne bi dolazila socijalne službe i ostalo, da pitaju gdje je majka, jer imaš mnogo ljudi koji me ne vole. Ti misliš da svojim ponašanjem možeš ikada da budeš staratelj? Ja sam bila i biće. Mojim apsolutno može. Ja sam bila i biće. Ali ja to neću tražiti. Ja sam bila i biće. Mojim apsolutno može. Ja dođem dva puta mesečno da ga vidim, a gledoci znaju i produkcija zna koliko puta dolazim. Osim ponedeljkom i petkom kad Željko ne dolazi, ti pojma nemaš o tome, jer emisija počinje u 10. Ja nemam pojma. Ne možeš moja govna da pereš moj. Ja ponedeljkom i petkom i ne idem. Ja i da sam bila najgore, idem ka tome da budem najbolje. Trudim se. A najgore pod uslovom da Željko nastavi da dolazi, ja verujem da neće, verujem da se Marija neće ni vraćati zbog tebe. Svaki dan, u svakoj emisiji, kad ne budeš došla, ja ću ko bilde kao što ti radiš i koristimo. Ja nemam da perem ništa svoje u ovoj sezoni. Nemam sranja, ne pravim sranja, nemam ludilo od veze kao ti. I nemam razloga da se perem preko deteta. Pa da je Jelena tu ko zna šta bi bilo. Da je Jelena tu ko zna šta bi bilo. Kao i onom tamo realitiju. Ko zna šta bi bilo, kako bi ti bio. Samo ja sam stvarno svoj život sredio i ti to znaš. Ti još svoj nisi. Ja nemam razloga da se pere. A sada ću svaki dan, da kad god ne vidi Željka, ja ću svakoj to... Ako je to poenta, nemam ništa protiv. Slažem se da je glupo. Šta će me... Ona u svojim pričama govori o Željku. Ne, ne. Ja sam uspela samo da kažem da ko hoće nađe način, ja ću da kažem ili... Ako prespava sa Zolom na ostrvu i ne dođeš da vidi Željka svakog dana. Vremenski uslovi utiču na to da li će dete da se vidi svakog dana ili... Pa naravno i meni vremenski utiču da dete ne može po pljusku i kiši da izađe. Šta će da radi napravo? Ja sam tražio na početku 2 puta da ulazim u apartman, baš zbog tih stvari. Nisam dobio, više ne pitam. Da si bio uporan, dobio bi odgovor, ali nisi bio uporan. Tako je, Sanja, treba oboje. Da ti je dovoljno stalo, ja neću odozvoliti više ovo kenjanje. Na svaki način bi pokušao i svako bi iz ove kuće rekao, ako se Marija i Milena slože, možeš da uđeš u apartman. Da si bio samo uporan. Ajde, Žana, da završi. Dva puta nisi dobio odgovor od usta. Vodi računa, ja ću svaki dan, ako bude Željko dolazio, možeš? Kad god bude dolazio, gledat ću da li si tu.
Svaki put. Pa gledat ćeš, nećeš doći da ga vidiš. Svaki treći dan. Gledat ćeš da mi priča, a nećeš doći da ga vidiš. Svaki treći dan. Žana, kad je bila tvoja priča, ja se nisam mešao, nego sam čekao da dobijem reč. Svaki treći dan koji sam ja vidio Željka u proseku po vama, neka bude, ja tebe tih dana nisam vidio. Što apsolutno već govori o tome da tad nisi bila tu. Možda sveukupno pet puta kad sam ja bio, bila si ti tu. I obrnuto. Dakle, pazi šta pričaš. A od sada svaki put, kad ja budem hteo ja sam u apartmanu sa njim. Kad ti dođeš po njega, ja ne izlazim. Zvaću te sa ostrva da dođeš. Ivana, evo, svi znaju. I to uslovom da Marija dođe. Jer Željko sigurno neće biti s tobom ovdje. Ajde da Žana završi! To nije, ovaj, to nisam usporila ni jednog momenta, nego želim da kažem kako ja vidim ovu njihovu situaciju i odnos. Naravno da Miljanu razumem, to se podrazumeva kao i svaka majka, da svako treba da koristi svaki moment da vidi svoje dete, pogotovo tu kada mu je na dva minuta. Ali razumem i njega iz jednog prostog razloga. Taj odnos traje takav kakav je, evo Željko ima već 3-4 godine. I sad on sebe želi da zaštiti da sve to jednostavno ne izgleda kao reality priča i reality na silu. I par puta sam slušala njihove razgovore u pušioni, videla sam da i on ima nameru da to ide ka nekim boljim odnosima. Čak i Miljana tu spusti loptu i krene onako dobra komunikacija između njih dvoje i onda krene prepucavanje ti si loše, ti si ovo. I tekako ne misli da je Miljana loša majka i da ne treba da bude staratelj ili da nije u mogućnosti da bude staratelj. To je budalaština jedna obična. A isto tako vidim da i on želi da ima pomaka ka tome, ali jednostavno to šolja, to bi ja zamerila, to svaki gledalac koji vidi bi zamerio, to je tako normalna stvar, to slikanje, to je banalna stvar koju bi svako uradio, ali tačno vidim na njemu da evo, se degradira Ivana, izvini, po pitanju Ivan toga da neko ne bi mogao da mu prebaci da je to Ivan reality priča i reality neka fora. Neka me veštači, neka odredi da li sam ja sposobna da čuvam dete ili ne. Naravno da jesi, to Ivan je evidentno. Psihijatar, ovaj doktor primarius, direktor, to jeste ne direktor, nego načelnik psihijatrijskog odeljenja, neka mi donese psihotestove na koje sam išla i neka me izveštači i na kontu toga neka mi se dozvoli ili oduzme starateljstvo. Ne daj, treba da ti se oduzme, tebi je već oduzme. Mene sramota da pričam šta sam sve za Željku uradila i svaka otac kolac ne kažu džabe, a majka će uvek biti majka. Mačka je majka. Ali majka nisi samo što si ga rodila, treba da provodiš i vreme. Izvoli Mićo. Pa jako vidi da u vremenski uslovi sad, da ne bude previše toplo. Da, da ne bude previše toplo, pa ako ti dozvola vremenski uslovi dođi. Ja samo kažem, da Bog poživi Mariju 100 godina i onda biće sve u redu. I biće sve u redu. Ovo takmičenje, ko je bolji majk, ko znaš kako? A ne znaš ko je bolji? Katastrofa, opravdanje, jesam, nisam. Ko svoje djece voli poštenje, ne priča drugom da ga voli, ne. Neko to pokaže na način, onako e, kako smaža. Ja nisam ovdje ustoji svaki dan gore. A ovo još navijanje, ko je gori roditelj, nije bolji. Isto znači, katastrofa, opet govori, da Bog mari za zare 100 godina, ja se ne vjerujem za svoje djete. Hvala, Janjuš, izvoli. Ostalo sve ne bi. Pa, evo, složit ću se sa Mićom i reći ću da, što se tiče Željka, apsolutno je Marija Kulić žena koja ga podiže i žena koja je tom djetetu posvetila najviše pažnje od njih svih. Ne treba ni osporiti da, kad smo pričali ovdje, Ivan 4 godine nije vidio svoje dijete. Pažnje, da. Ja i pažnje i financijska sredstva. Koliko sam... Ne, ja kažem... Na pažnje si sigurno nije se pažio od Ivana... Miće, Janjuš, ali Ivana... Ne mogu da završim. Da su Miljana i Ivan roditelji tog deteta. Da, mogu da završim, da. Dužno poštovanje, naravno, da Marija... Izvini, Janjuš, hoću da čujem tvoje mišljenje. A sad da javno kažem da nikada više neću u realitiju pričati da li je Ivan došao ili nije, koliko puta je došao, nikakav predlog mu neću davati vezano za dete i kod drveta apsolutno ništa, apsolutno ću sve zadržati za sebe, kad je meni teško isplakaću se u veselu apartmanu i to je to. E, bravo, to si trebala od samog početka, jer meni ovo liči, baš me briga kako liči gledaocima, meni ovo liči da svaki put kada imaš svoje probleme i kada shvataš da si ukanalila samu sebe, imaš potrebu to da pričaš. 500 puta sam te ove sezone zamolio, uvijek mi je rekla u pravu si, nema razloga. Jer ja stvarno mislim da nema razloga. Ponavljam, pošto ovi kažu nemam tema, ali dobro, ko kaže, šta ću, moram da trpim svačiji komentar, gdje bi ga, tu sam desam. Ljudi, da sam hteo, kako neki kažu, da imam tu temu, mogla je da bude svaki dan ta tema. Svaki dan sam ja mogu da se svađam s Marijom, da nabijam nešto na nos Miljani, Miljana meni. Evo, Žana kaže da je primetila, verujem da su i većina, da smo mi vremenom spustili tu loptu. Ako je to što je spuštanje lopte, to nije spuštanje za mene.
To je jedan normalan odnos koliko treba da bude normalan sa ocem koji ima svoj život i sa majkom koja planira svoj život. Dobro. Ne možemo mi zajedno nikada biti u životu. Sve to bila zezanje ono kada je bilo... Dakle, ja ne mogu da zamislim bolji odnos ovakve Miljane i ovakvog Ivana. Ko je zamišljao bolji odnos, ta je lud. Ta je lud. Ne može bolji odnos da bude od ovoga. Osim ovih gluposti za koje ja ne želim to. Da želim to, ja bi to svaki dan radio. I svaki dan bi pričao o tome kako se Miljana ponaša. Ali ja to ne pričam. Pričam ono trutku kad se osjetim ugroženo, kada vidim da ona to namenski radi, da bi svoju možda, kako se kaže, da nije dobra kako bi trebala da bude dobra, prebacuje na mene. I uvek ću da se odbranim tako. Sad želim nikakav konflikt sa njom, niti sa Marijom, naravno. Za mene samo je ovo najidealnija moguća varijanta koja je mogla bude. Žao mi je gledaoce koji iščekuju da treba, jer to isto ne želim, uvek imam to u razmišljanju, ne želim da iko pomisli, jako ovi degenerici, pola njih i dalje misle da je to fejk, imaju pravo da misle. Naravno, kao što ja mislim za neke da su fejk. Ja nemam ništa protiv toga, ali da idem sada da ga još i dovodim ovde. Što kaže Mikica, treba sam možda malo i to da kažem, ali evo reći ću da ne bude da nisam rekao da se vrlo čuje šta komentarišem. Dešavalo mi se par puta, jako se neprijatno osetim. Jako se neprijatno osetim. I svesno odem, pa neka pomisle da neću. Kada su i Bebica i Zola bili u pitanju, to sam Zoli rekao, to sam rekao i Miljani, ona je toga apsolutno svesna, pogotovo u situacijama kada je u konfliktu sa Zolom ili sa Bebicom. Stekao sam par puta utisak da kada god sam ja došao kod vidim Željkom, bar 10 puta mi se to desio, ja dođem sa Željkom, eto Bebice, eto ove, zato što to meni u tom trenutku manje više Zola, Bebica naročito, izgledalo da koriste Miljanu preko Željka. I onda ja dođem i ispada, to sam već pričao, da ispada kao da smo stvarno negde, da nije prirodno. Da ja dođem i kažem, izvini, mogu ja sa Željkom, ne bi li za drugari ili eventualno publika videli da sam ja sa Željkom. Ma Ivane, kako je sve ovo što si rekao ima veze sa tim što ne odeš svaki dan da vidiš što pitaju gledalci? Ko kaže da ne odeš? Pa kad si bio u sredu? Ko kaže? Miljana, kad je Željko bio samo u nedelju posle toga Marija otišla, Željko se nije pojavio. Željko dolazi!